Bojane, bez golova ne znam ko je zadovoljniji danas ovdje. Ti se pre utakmice žalio da imaš mnogo problema oko sastava tima. 4 bonusa su igrala. Čudi me Sloga igrala danas, pogotovo pred kraj, dosta grubo. Iz nedelje u nedelju. Hladno vreme. Tako. Iz nedelje u nedelju problemi i muke. Sad je i virus uzeo neki svoj uzeo dah. Znači danas pred samu utakmicu i pored 1000 problema, 3 igrača nisu mogli da igraju. No, naravno, ipak trebali smo malo agresivnije, imamo problem. Mi znamo to što nam nedostaje nam, znači jedan kreativan igrač u veznom redu, to nemamo, to znamo i moramo tako da igramo. Međutim, pogotovo na domaćem terenu, nekako nismo u prvo poluvreme se snašli, nismo imali neke upotrebljive lopte. Gosti su došli sa namjerom da se brane, međutim još u 15. minuti su vidjeli da mogu danas da igraju fudbal sa nama. Mogu da kažem, bez prilike u prvom poluvremenu, što ipak nije dopustivo na domaćem terenu. Morali smo da stvorimo, najavili smo jednu ofanzivnu utakmicu, to nije izgledalo tako u prvom poluvremenu. U drugo poluvreme, starom običaju, znači trgli smo se, imali smo par da kažem šanse, možda jednu, dve, nismo iskoristili. Domaćin je odigrao danas, gost je odigrao danas prgavo, očigledno na bod. I eto, to je neko moje viđenje današnje utakmice. Bilo čak i povređenih, Lilić je povredio rame, Panić nos. To je na kraju što se desilo, eto, znači Panić je morao da izađe. Malo nervoze pred kraj. Moram da kažem i gostić ekipa. I pomalo nesigurno suđenje. Tako, suđenje, mogu da kažem danas, sasvim sigurno da nisam zadovoljan sa suđenjem, ipak smo mi domaćini. Možda do sada jedno 3-4 puta se dešava da ovamo, znači čisti danesterci se ne sude, ali Bože moj, šta sada radimo. Rekao bih da je to otprilike neka njihova, ne namera, jednostavno toliko slabo viđenje, da kažem i tako.